želite da podržite moj rad, zapratite me na mom Patreon nalogu gde ćete imati pristup svim mojim bonus videima i postovima koje ne objavljam na YouTube-u. Takav vid podrške meni puno znači, pomaže mi da nastavim da radim ono što volim, a sva prikupljena sredstva ulažem nazad u YouTube. Također, ako želite da jednokratno podržite moj rad, u opisu videa je PayPal link za donacije. Hvala vam svima na velikoj podršci. Dobro jutro, kako ste? Evo, novi moj vlog, ovog puta planinarski, posle dužeg vremena, znači 3 nedelje, nigde nisam išao i sad idem na vikend akciju. Idem kod Bora, idem na Veliki krš i na Borski stol, to je plan, ali vidjet ćemo kako će biti, pošto je najavljeno jako loše vreme, najavljena neka kiša, tako dalje. Krećem sada, sada je 5 sati i 33 minuta ujutru. I sedam u auto, idem do Vrčina, tamo se nalazim sa Davidom i tamo treba da nas pokupi ta ekipa sa kombijem i idemo ka tamo i danas je u planu da popnemo jedan od ta dva, ili Borski stol ili Veliki krš. Tako da vidjet ćemo kako će ovo da izgleda, da ne pričam mnogo unapred. Pakujem se, evo gomila opreme tu, evo nosim i opremu za kampovanje, nosim vreću za spavanje, nosim podlogu za spavanje, nosim gomilu neke hrane, tako dalje. Obukao sam se, slojeve i tako dalje. Idem tamo i vidjet ćemo kako će to da izgleda, snimam usput, ponosio sam drona da snimam, trebalo bi da bude sve okej, ali kažem, vreme kako će biti, to niko ne zna. Tako da, idem tamo, vidimo se usput i nadam se jednoj lepoj planinarskoj akciji. Znači, vreme je katastrofa živa. Znači, ne znam da li sam išao na neku planinarsku akciju da je gore vreme bilo i najavljeno, a i da kažem od samog početka. Znači, kiša pada, lije, tako je najavljeno i danas i sutra. Danas kažu da će negde oko 11 sati da prestane do uveče, tamo u Boru, a sutra ceo dan. Da li ćemo uopšte nešto uspjeti da popremo, ne znam, mislim, generalno planinari si po kiši, ali ja ne znam zaista kakav je tamo teren, da li ima blata, da li ima snega, da li ima bilo čega, ne znam, vidjet ćemo sve. Da ne pričam mnogo, u svakom slučaju idem i bio sam na ivici, iskreno da vam kažem, da odustanem od ove akcije, zato što imam dosta obaveza kod kuće. Ne odgovara mi sad baš da idem na dva cijela dana, ali eto, rešio sam i nadam se da će, da ću nešto u krajnjem slučaju naučiti od ovoga. Ok, evo, našli smo se David i ja ovdje u Vrčinu i vreme je savršeno, se slažeš? Idealno je za planinarenje po kiši. Idemo malo da vidimo kakva je situacija na terenu. Da ćemo uopšte ići negdje na planinu ili ćemo na kraju da završimo u nekoj banji u toploj vodi. Prognoza nam je pokazala da može danas da bude lepo vreme kad dođemo tamo, da ispešićemo tu jednu kratku deonicu, ali vidjet ćemo kakva je situacija kad dođemo na terenu. U svakom slučaju kupaći imamo i onda imamo alternativu, da odemo u banju. Pošto praktikujemo Wim Hofa, mi možemo jednostavno i šorce imati, tako da kiša nam ne smeta uopšte. Ja ne znam da li se vidi, aj samo pokaži ovamo. E vidite ovdje ovo. Ja ne znam da li se vidi, ali evo imamo jedno jezero ovdje ispred, tu možemo odmah da se okupamo. inače da najavimo, božićni uspon na Rtanj, Jovan, ja i još par nas. U gaćama. Wim Hof. Do vrha. Da, znači bez majice, bez ičega, samo... Ne, kako bez ičega, imaš šorcu. A dobro, ne mislim baš bukvalno bez ičega, ali ono, šorcu... U šorcu. Šorc, da, i gojzderice, i ranac na leđima, i idemo gore. Gojzderice, u papučama. I čekaj, kako si rekao, idemo u južnom stranom, baš da bi bio vetar. Pa da, i sve znači, nećemo za vetrinu, znači... Tamo u zavetrinicu, sve od nas je zavetrini. Dobro, ništa, evo, to je to, idemo, to je 8. januar, tako? 8. januar, da. Napadamo Rtanj u šorcevima. Da, a sad napadamo, nešto napadamo. Idemo, kud nas put nanesi. Okej, ništa, vidimo se posle. Thank you.
Ok, evo, posle duže vožnje, došli smo u Majdanpek, grad Bakra. Jedan od najvećih rudnika u Srbiji. I kiša pada i pada i pada, a imamo još 80 km do odredišta. A gde je pečat? Nema pečat. Radnici Majdanpeka nemaju pečat. Ništa. Ovdje pravimo pauzu, šestu već, ja mislim, do sada. Tako da sad idemo, Davide, gdje idemo? Jel idemo drugim putem ili kada smo došli? Plan je danas da popremo borski stol, za koji će nam trebati jedno sat vremena i ne bi trebalo da bude kiše kasnije malo, ali vidjet ćemo. Sutra najavljena ceo dan kiša ovdje za ovaj kraj, ali to ćemo vidjeti sutra. Tako da za danas je plan da popremo taj borski stol i posle toga da pravimo bivake ili da spavamo u domu ili jedno i drugo, ne znam ja. Vidjet ćemo posle. Znači, iz Majdanpeka se odjavljujem i idemo na odredište. Ej ljudi, evo ga vrh borskog stola, vidite gore. Evo, tu idem. Ona tabla gore. To je borski stol, vidite. Nice. Gore ona tabla. Gdje ćete tamo? Koća, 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 koća. Jo, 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 jo. Jo, mala koća, mala koća. Jo, još jedna mala koća. Oće, oće, oće. A vi, vi, vi. Jo, jo. Ok, došli smo do plenerskog doma kod borskog stola i borski stol, evo ga. Putovali smo skoro 7 sati od Beograda, znači mogli smo otprilike do Crne Gore da dođemo za ovo vreme. Razlog je bilo zašto smo malo mašili neke puteve, išli nekim daljim putevima i tako dalje, sad je sve to nebitno. Uglavnom, sad je skoro 2 sata, oko 4 već totalni mrak. I koliko vidim, pomalo počinje opet da kaplje kiša, u nekom trenutku je bilo čak sunce, ali eto, nadamo se da neće biti neka jaka kiša, da ćemo moći da se popremo i ono što je skoro izvesno, da ćemo se vraćati po mraku. Ali nadam se da ćemo uspjeti da odemo i nadam se da sutra neće biti loše vreme, da ćemo moći da odemo i na veliki krš. Deo krša sam snimio, ali nije moglo baš lepo iz kola da se snimi. Ja mislim da će sa borskog stola od ozgo moći da se vidi. Tako da ništa, ovdje sad se prepakujemo, nešto da malo pojedemo, pošto ja sam jeo još u 5:30 ujutru, tako da vrijeme nešto malo pojesti. Da nešto malo pojedemo, malo se prepakujemo i idemo gore. Ako bude prilike, znači snimit će se nešto iz vazduha, pošto sam ponao opremu za to. Ništa, spremamo se, evo je ekipa i idemo. Neko ponovo osim. Ja sam ponovo pio. Zagrli me oko, rad! Mijaći te moje tijelo. Evo ga, zimski uspon na borski stol, bez majici, tako da treniramo za rutin. Idemo na Božiće uspon ovako. To će da bude pravi jedan challenge. Ovdje je nekako, bravo, još najviše ovdje, zato što ono pada dole, vidiš. Aha. Pada pa je najviše ovdje. Veliki krš. Na leto dolazim da ga pređem cijelo. Thank you.
me skroz tamo. Macoj. Vladit ćete moje tijelo, zagrli me. Ajde da snimam malo pogled. Ne vidim da mi je ovo duvo. Trčimo do ove, bukvalno. Sad idemo polako, polako. Pa šta bre polako trči bre do ove? Evo, spusti smo se. Znači, totalno ludilo. Totalno. Znači, ne mogu da verujem da sam se bez majice popeo. Ima nekih možda 6-7 stepeni, duva neki nikad jači vetar i nisam oblačio majicu. Uopšte. Udara jebate ova silina, ne znam koji je. Ne, ja gledam gdje je. Stajala se. Vidiš? Ajao. Ajao. Palumačko. Seci granu na kojoj sediš. A da li mi ovo treba u životu? Ne znam ja. Ajde, ulazi ko će prvi. Ajde, Luka! Ajde, ja ću vladim, ajde, samo pušti svi izađeš. Ma ti mene zajeba. Evo da idem, moram pogaći prvo. Ovo će gata, imaš kako ubiti? Koliko? Ovo šta si, to je to. Ovo nema na treningu kod tebe, vrati tamo, a? Yeah! Dobra stvar je ovo. Daš kakav, ovo ti je avantura, bre. Idemo, materi! Spoljaj, brzo, brzo, Jovane, moraš brzo! Ne možeš čekaš, hladno je. Požuri! Nema čekanja mnogo, ajde. Požuri. Ajmo, diš. Ajmo, odmah. Ajmo. Ajmo. Ajmo, Jovane! Tako je, brate. Diši. Tako je.
Da. Maturi! Tako je, maturi! Pa nema šanse, nema ti para da Srećan ti rođendan, srećan ti rođendan, srećan ti rođendan, srećan ti mačku rođendan. Dođi, dođi, dođi. Dobro jutro. Evo nas. Prenoćili smo, mogu reći da sam se lepo naspavao, iako sam spavao samo 5 sati. Spavali smo u domu u krevetima i baš je prijalo onako posle cijelog onako jučerašnjeg dana i nisam nešto mnogo spavao. Tako da, ustali smo. Evo, nažalost, kiša počinje. Tako da, plan je bio da idemo na veliki krš. Ali ne znamo da li ćemo još uvijek ići ili možda malo sačekamo, a možda budemo išli po kiši, za sada ne znam. Ekipa se sprema, pakujemo se, idemo, pa se vidimo posle. Uglavnom, jučerašnji dan je bio super, imali smo proslavu uveče, svirali smo gitaru, jedan naš drugar ovdje, planinar, imao rođendan i onda smo slavili i tako da, bilo je sve super, ekipa je stvarno odlična, većinu ljudi vidim prvi put, ali stvarno ono, svi smo se super skontali, tako da, odlična ekipa. Evo, kao što vidite, juče smo išli ovdje, znači ovo je borski stol i popio sam ga bez majice i onda sam se u ovom jezeru tamo dole kupao, vidjeli ste, lomili smo led i tako dalje, sačuvaj Bože, neko bi rekao, ali dobro. Ništa, pakujemo se i idemo da vidimo šta ćemo da radimo. Bilo bi lepo kad bi mogli da se popnemo i nadam se da kiša neće dugo da pada i da neće jako da pada. Tako da vidimo se posle. Nateraj. Evo ekipa kao i juče. To je to. Doduše ima jedan novi. Ovaj ovdje čovjek, on je slavljenik danas, tako da srećan znak pitanja rođendan. Druga godina sa mnom ide na ovaj vrh. Bez majice. Bez majice. Evo ja prvi put, ali drugi uspon. Sad da nosiš minicu na krke, čekaj. Da nosim. Pa da ti bandan. Prvo,
Izlazimo na greben polako. Ok, na grebenu smo. Izlazimo na vrh. Evo. Idemo na vrh. A ovaj deo ekipe gleda i ne veruje. Okej, ne znam da će se ovo čuti, u svakom slučaju popili smo veliki krš bez majici, sad smo se obukli, idemo dole, vetar je baš postao mnogo jak i počela je da pada kiša i tako, nije baš lepo vreme. I obuci su se nabavili, nema se više ni neki pogled, ali je fenomenalno ću pošaliti sa planinom i ovim challenge koji smo odradili. Samoborski stol. Eno ga. Lepo se vidi sad. Kad se surova, brate. Ovo mnogo bolje. Ovo neće bez. Ovo neće uže može bez. Samo da ih malo snimim. Ok. Naš četvoro prvi koji smo se sjurili niz planinu. Prve dame. Dobro, njih dve. Prve dame. Svi smo super, devojke su pobedile. To je poenta. Ništa, super je bilo, opet smo se popili, znači, opet smo se popili bez majici i tako dalje, i onda smo se spuštali i bilo je sve super. Veliki krš, mnogo lep greben i definitivno
na leto dolazim ovde biciklom da ga pređem celog. Znači, to sam rešio. Idemo sada možda negdje u banju ili tako dalje, ne znam ni ja. Ovaj, idemo malo da odmaramo, zaslužili smo, imali smo dva dana, baš aktivno. Pokuži se kupa. Eto ljudi, to je to. Gotova je ova akcija. Usedeli smo ovde, ručali i evo krećemo uskoro za Beograd. Da se ne ponavljam, videli ste šta smo sve radili, gde smo se sve penjali, što smo se izlagali hladnoći i tako dalje, kupali pod ledom, da ne pričam dalje. Ove, nam se da ste uživali. Eto jedan prednovogodišnji vlog. Ovo je posljednji video u ovoj godini. Tako da vidimo se sledeće godine. Želim vam sreću novu godinu i puno uspeha u narednoj. Da ostvarite sve svoje snove i da ovaj, radite na tome cele godine za svoje snove, da ne bi ovaj, pred sam kraj godine razmišljali o tome. Tako da budite vredni, ja moram da budem vredan i ja imam još mnogo planova. Tako da, ako vam se svidio ovaj video, like, subscribe, zapratite me na Patreonu, mene ta podrška puno znači, pogledajte moju Patreon stranu. Vidimo se uskoro, uživajte, idite u prirodu, budite zdravi, budite pozitivni i želim vam sve najbolje. Veliki pozdrav od srca, od mene, iz okoline Rtnja. Evo, ovdje smo u jednom restoranu, tako da pozdravljam vas puno i vidimo se naredne godine.